Dobro veče, dobri ljudi, braći i bratanice, drame i gospodo. Vredni, radni, pomalo pošteni narode Balkana, dijaspore, istraženog denalovim erozuma. Dr. Candy, Dr. Panda i naravno naš gost Mare. Mare, si dobro, sve okej? Okay. Odlično. Slobodno, ti čačkaj telefon, čačkaj mi, ja hoću da napravim jednu anketicu da stavimo na Instagram. Sad smo videli posljednji predlog za danas ili ti highlight, ali ne i posljednji pregled, to tek kreće lagano. Maja i Janjuš, svađa i Candy kaže određeni vremenski period nakon ovoga su završili u krevetu. Na Instagram storiju, red donja crta, pitam za druga, ćemo sada da vam damo ponuđene odgovore da glasate. Šta mislite posle koliko su Maja i Janjuš završili u krevetu? Nakon ovoga kad je on rekao nikad više u životu. Dakle, ne koliko im je trajalo da završe u krevetu kao da završe, nego kao, da koliko da završe. Ne, nekoliko je trajalo da završavanje u krevetu. U krevetu. Jer se Maja na to žali, pa da ne bude sad naš. Da. Posle četiri puta, ono, ja, znaš, on čovjek možda... Izove ga deda. Mare, kako gledaš na njihov odnos? Ili vama je interesantno da pišete o tome? Ili su vam možda dosadili više to štipanje? Šta se tu dešava? Da li ti misliš... Oni svaki put u toj nekoj svoje svađi kažu neki nov detalj. Koji mi nismo znali. A ja bih volao da pre nego što postaviš to pitanje na Instagram, da ti meni kažeš, jel ti misliš na svađu, recimo, pre emisije? Svađu tokom emisije ili svađu posle emisije, moraš da znaš šta ću referentnu vrednu, šta ćeš da postaviš. U svim tim pauzama imaju. Ovo je zapravo način da sam više nepoznatiji. Dobro, ja sam na jednom streamu gledao jednu dobru njihovu to... Svađu. Mirenje. Aha. Pa jedno, dva sata sigurno dok se odvijela emisija jedna, onako baš... Mirenje je trajalo? Mirenje je trajalo dva sata, da. Eje. Da, da. Možda merenje? E pa sad. Slabo je to što bi Maja rekla. Tebra, ali ono mi je bilo presmišno. Kao izlazi iz rehaba, nije mu dobro, druže, osušio se, ubledeo. Kaže, četvrti put, ona meni kaže, ja ne mogu, ona kaže, ko neki deda. Dobro. 0677-300-300, da vidimo šta ljudi misle, šta narod želi da nam žeka. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer, ko je? Ko je sa nama? Danska ovdje. Danska. Ja sam. E, vas sam čekao, gospođo. Pa vidim da me stalno spominješ, vidim da sam ti simpatija. Da, jeste da znate. To je ta neka platonska ljubav. Ja sam rešio da mi zakopamo ratne sekire ovako live u emisiji. Jer ako budem sljedeće godine ulazi u zadrugu, treba će mi ti danski glasovi. Treba će mojoj mišići, a ne tebi. Ne, kažem, ako ja sljedeće godine uđem u zadrugu 5, treba će mi ti danski glasovi. Okej. Bolje da budemo dobri. Ja. Ja. Kako ste? Jeste dobro? Dobro, hvala vi. Pozdravljam vas sviju. Uh-huh. Ali neću da glasam ni za jedan prijedlog. Što? Zato što svi lažu i pekljaju. Pa na koga konkretno mislite? Za sve jedno. Za Sanju, za Janjuša i Maje. Fuj, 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 fuj. Ništa vam se tu ne sviđa, a? Znači i dalje jedino Misica valja. Novinara. Mogu li ja s novinarom da pričam? Možete. Dobroveče. Jesi pravo po profesiji novinar? Jesam. Komunikolog. Svaka čast. Veliko poštovanje. Naravno. A je, hoćeš biti u subotu na pitanje novinara? Eto, još uvek ne znam. Mi to saznajemo petkom tokom dana, ali nadam se da hoću. Candy šut kad pričam novinarom. Molila bi vas, ako budete... Kažite. Da ne pozdravite puno Misicu Jovanu. Dobro. Da je reknete da nema potrebe da se sikira, jer je čeka velika budućnost u Danskoj. Velika budućnost u Danskoj? Da. Aha. A konkretno za šta, ako mogu ja da vas pitam? Za sve. Za sve. Niste ni svjesni ko je ona u Danskoj. Čekaj, onako vi znate informacije ko je ona i šta je ona u Danskoj, ćete malo da nakažete. Pa naravno da znam sve. Više nego Milošević. Ja sam Milošević. Ja ću vam potvrditi da vi znate više nego ja. Ja se prezivam Milošević, ja ništa ne znam. Pa ti nisi ni bio u Danskoj. Tako je. Toliko ništa ne znam. Milošević nije nikakav novinar. Milošević je igrač realizacije. Molim vas, gospođe, eto, ja moram sad odmah da vam kažem. Vidim da ste jako fini i kulturni, moram da vas prekine. Branim svoje kolege. Samo rokaj. Vidiš, mi ne možemo da se izborimo, ona nama rekla čistimo. Mi smo pustili tebe, ti. Ti, Mare, rokaj sada. Pa ne, mislim. Kažite. Mare, slušaj me. Kažite. Dođe na zadrugu i Nermini Mahaluši.
Sandri Reš i Đedoviću priča šta će da kažu. To nije istina, gospođa, evo to mogu ja da vam. Ne možemo se složiti s vama, opet vi uđete, kako je moguće? Da kad god smo mi ovdje... Ali Ermina je pravi lik koji bi zapamtila sve što bi neko rekao da kaže. Oni se uvek lepo ispričaju, ja kako sam, ja sam dobro razumio, kad su Ivana i Jana tu, sve ovo nekako lagano prođe. Kad god smo ti ja ovdje, gospođa zove, napuši pola estrade, što bi rekao novinara. I kad ne priča, ti ga čuješ. Jebote, život. Znači, nemojte, molim vas, kao ovaj, dođe njima, kad nikom ništa ne kaže, oni tamo... Pa ne mogu da šutim, sad ste me trigerovali ovdje. Kako se na danaskom kaže, iznervirali. Kažite. Molim te, ako budeš, nemo, pitaj Rešićku. Da, joj, jesu njih dvojica. A, zviš ti... Mogu te pitati, da pitaš Rešićku, gdje će ona poslije zadruge da pjeva? Pa ja vam mogu reći da ćete kako imati angažmana nakon zadruge. Aha. Gospođa nikad neće biti, samo može biti jedna mahaluša. Dobro, gospođe, nećemo reći, vi imate svog favorita, vidim da... Hvala vam, imamo još nekoga na vezi. Evo, opet moramo da budemo ovakvi, da to sasečemo u korenu. Ja, ovo je u redu da ti kažeš, meni je favorit Misica, ja volim Misicu, u Danskoj je čeka ovo. Ne sviđa mi se ponašanje ovog prema ovom, ali to sad mi pljujemo kolege ove da mahaluše... E, moram da kažem jednu stvar. Ajde. Ovo je četvrta zadruga, peta godina. Četvrta, tako je. Situacije se menjaju pogotovo sa ljudima koji zavole određene reality učesnike. Ja sam čak sa jednim fanom na sudu. Sa fanom? Fanom jedne reality učesnice koji me je proganjao, pretio, pratio svaki moj korak, da bi on na sudu izjavio da on ju više ne voli zbog njenog sadašnjeg ponašanja u realityju. I da on se sad meni izvinjava za to što je on tada pričao, ali da se vrati to staro vreme, on bi to radio. Zaista smatram da će svako od nas braniti neku svoju profesiju, kao što ću ja braniti uvek Milana, za kojeg znam da stvarno dečko radi svoj posao fair i korektno, isto kao i vas dvojica kad biste ušli unutra, čitate i pitanje gledalaca i da komentarišete klipove. Svako od nas ode tamo da izvuče ono što nam treba, a znamo da svi živimo za rejting, čitanost i klik, tako da niti ko kome priča, niti ko... Nego eto, znaš, nekako mi ovdje ispadimo, ja ne znam, zato mi uopšte nije jasno kako dođe do ovoga. Mi ispadimo sada, ti konkretno ja, kao ne daš da pričaju, da kažu ljudi svoje mišlje. Tamo smo lepo počeli, sve u redu. Da, jeste, meni je se svidalo, sve je super. I odmah, bam, ja nisam iskontro... Čak sam i teo da se raspitam šta ćete Jovana raditi u Danskoj, gospođa nije želala dođe do te teme. Ali možda ćemo sada saznati nešto o nekome ili gdje će neko drugi od zadrugara raditi. 0677-300-300, halo, ko je? Halo, halo. Halo, halo. Dobro večer. Ko je s nama? Novi Sad je ovdje. Pozdrav za Novi Sad. E, ima Panda jedno za tebe privatno pitanje. Gde ručaš sad? Gde hoćeš? A ja sam mislio da ručaš kući, pošto ja ručam kući, pa se odatle znamo, jebi ga. Na Ribarcu kad sam u Novom Sadu, brate, u onom kućerku. Ribarco, jako nas inspirišete u posljednje vreme. Mi smo oni šator i ta ekipa, znaš. Aha, aha, aha. Pa smo postali opasne šaljivđije. Znaš kako ti meni zvučiš, brate? Kaži, druže, kako? Kao da imaš veze s klinikom neke. Pa ja sam na vikendu, brate, iz Kovina, petak, kada se ja prijavim, znaš. Dođi ovdje kad budemo imali neoficijalni kast. Ovdje, kajdi i ja da se prijavim. Pa smo postali opasne šaljivđije. Kaki doktori, brate. Hoćete glasati za ovaj highlight? Oćemo, oćemo. Glasamo za par Janju Šmaja, Šame Štipaš. A šta, ša ima kod vas? E, jesi tu? Da, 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 tu sam, tu sam. Nego slušam Candy, ima inspirativan osmeh, ja. Da. Znaš šta radi ovaj ša? Kaži, kaži, tu sam. Ajde. Tari ispod pokrivača. Misliš šta je radio? Da. Slušaj, žena mi je rekla, kaže, možda me prevariš samo s Erminom, to nije, to ne spada u prevaru. Čekaj, bre, pitanje. Šta radiš, Tari, ispod pokrivača? Šapuće. Ili šašmolji. Šašmolji. Šašmolji.
Ništa, hvala, prijatno, doviđenje. Brate, dobar si čovjek, moramo da pičemo dalje, nekako smo 9:05, ja ne znam ja šta se desilo. Idi na Instagram, red donja crta, pitam za druga da glasaš za ovo što ćemo postaviti tamo. Zvaćemo vas posle, možete da učestvujete u kvizu, da vam završimo kod vežmara, da odete malo brčkanje i to. Ima i tamo nekih apartmančića itd. itd. Jel okej, okej? Trepni dva puta ako jeste. Fin gospodin. Fin gospodin. Hoćemo na prvi pregled dan? Da. Vrijeme. Trebalo bi da pogledamo prvi pregled dana, zato što je opet ne znam kako, 9:05, ali ok. Poslije ćemo gledati slike posle drugog, da ispoštujemo ljude koji su nas slali i klipove također. Mare, obrati pažnju, sada gledamo zajedno ovo i komentarišemo s tobom, ok? Ok. Ajmo, idemo na prvi pregled dana. Dan 248. 11 sati i 58 minuta. Koga sad? Dragi zadrugari, neophodno je da Stefan odmah hode na kapiju. Pozdrav, veliki šef. Šta je bilo? Šta je bilo? Da, da. Šoki, šoki. Da. Ne bi bilo u .12:36. Vidi baloni neki. Evo opet neki baloni. Kako su to baloni? Matora, opet neki baloni. Crveni. Ali piše nešto na balonima, samo ne vidim šta. Možda piše natica. Ne vidimo šta piše na balonima, džabe. Šta piše? Ma kako ne? Ina i car. Lažete, ajde. Ma ne, pa ja to ne vidim. 12:49. Ćao, Knele. Gde si, Knele? Šta ima novo, Knele? Kako si danas, Knele? Knele. Si dobar, Knele? Mićo. Knele, Miće se kupa u bazenu. Jesu kod tebe naoči. U hotelu ili? Ajde, Knele, ja se sunčamo malo, hoćeš? Aj, uzmi, molim. Ajde, Knele, ja se sunčamo malo, dođi. Aleksandra, skini mi se. Što, Knele, nećeš da se sunčamo, nisam jasna. Ko imaš? Pa dođi malo da se sunčamo, Knele, što? Ako imaš imalo... Ja mnogo volim da se dostojanstva, skini mi se, brate. O, Knele. Jel mi... Kad te vidim, povraća mi se. 12:56. Može neko ovu ženu da skloni? Što? Jel može neko da krsti ovo dijete, jadno? A što ti radim loše? Pa daj mi ostaj posteljinu, neću, izađi pa van. Neću, evo meni treba posteljina. Ali meni treba posteljina. Meni treba posteljina. Meni treba posteljina. Koga glumiš? Meni treba posteljina, razumeš? Ovo što si mi uradio... Šta sam ti uradio? Šta sam ti uradio? Lepo. Šta sam ti uradio? Neću. Neću da te bijem, neću da te maltretiram, neću ništa to radim kao što sam radila. Aj, hoćeš da pričam, aj sjedi, aj. Aj, izvoli, aj reci šta mi imaš za reći. Nemoj da lupaš vratima. Šta mi imaš za reći, šta mi imaš za reći? Ganjaš me, ovdje proganjaš me, ti mene... Ja te... ...me dan, neki dan kad sam legao s tobom i kad nismo bili dobri, non stop provociraš, non stop me drkaš. Ja prema tebi, fin, izg... Ti mene provociraš, nemoj da lažiš! Ti mene prvi provociraš, uvek to radiš, uvek se ponašaš tako kao smrad! Ja ću smradu jedan! Ti sve, vidjet ćeš da ću da... Jel može... Ajde ti omukni, omukni, da te ne bi zalepila sa šakom!
Izađi, pričam se. Neću izađi, šta radiš? Umukni. Pričaš sa mnom sad, lepo pričaš. Druže, ali ti nemoj da mi se deraš. I nemoj da mi se deraš, lepo ćeš da pričaš sa mnom. Aj, šta? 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 Nema šta, šta? Ej, pijam sam. Nema šta, šta? Ajme, možda nema šta, šta, šta? Lepo pričaš sa mnom. Evo pričam lijepo, aj, šta? Što me dovodiš u ovu situaciju? Koju? Ti mene dovodiš u ovu situaciju jer me lažeš. Čime, šta? Lažeš kao pas lažeš. Kako laže? Non stop lažeš. Šta te laže? Non stop lažeš. Dobro, okej. Non stop mi praviš probleme. Vidi, ako... Non stop lažeš. Ako sam takav... Praviš se lud, ti mi pričaš kako ja. Dobro, ako sam takav... E pa to nije tako! Dejana je progovorila šta si ti pričao ispod Jordana i šta si uradio. Bolje ti je čuti. 13.01. U stvari, ti si sad povrađena jer je on opet tamo u priči s Minom. Povrađena sam jer me zajebao! Pa dobro to, samo je ubačena druga devojka. Koja je isto tako švrlja sa strane, opet se vraća. Vi se svi sprdate izgleda, ja ne znam. Opet mi je isto uradio, mene neko kapira. Kako da reagujem, da sedim, da ćutim, da se smejem? Ajde, nemoj da skloni ovo čije, vrati na mesto, ne bacaj. Neću, njegova i sad ide u kantu za smeće. Ajde bre, ne, ne drami, Aleks, imaš 24, koliko už gojeno? 23, 4. Piri se. Neću ove od Monike, ali ovo ide u kantu za smeće. Pokrio. Da ne ti jazno. Nek ide on sa Minom i sa kim god hoće. A što ti mene teraš da idem ja unutra? Pa idemo da sednemo da pričamo, ajde. Sedimo ovdje, šta? No, ću jedan tamo, hladno mi je. Pa idi sedi tamo. Ne idemo zajedno. Kako si ti meni da odradiš ti, kad ćeš ti da ja idem s tobom da, unutra? Da, idemo da pričamo. Ko si ti da odradiš meni, pa, bre? Pa ja sam tu. Sakim ću ja da sedim i gdje da sjedim ne, i šta ne, da radim. Ne, ne, da obavim razgovor s tobom. Kakav ti razgovor sad obaviš, bre, folirantu? Ja foliram. Što se foliraš, bre? Kome ti kažeš da se foliraš? Ti si mi ne pripitao se. Ti mene teraz idem ja da, unutra, da, da sedemo pa razgovaramo, što? Mo se foliraš i bre, da lažeš, bre. Mo te ti jebe mater, ja za to tvoje ponašanje, jesi čuo? Znaš, bre, folirant. Jesi čuo šta sam ti rekla? Udala, bre, nije normalno, bre. Naravno. Nemoj da me udaraš. No, dan stela sam. Nemoj me udarati, bre, žena stavila više. Stavila sam u nogu. Šta možeš? Stavila sam nogu. Dobro, nemoj me udarati. Ja mogu sve što hoću. Sad ću. 15.06. Kristina je slava. Dragi zdra drugari, danas se slavi Sveti Vasilije Ostroški, slava mu i milost. Veliki šef čestita svima koji slave, a specijalno i od srca čestitke šaljemo Kristijanu. Kristijanu! Ajde, šta je? Evo ga cheesecake. Da mi ostaviš cheesecake. Da ti ne bio. Ona, ona, ona mi je srce slomila. Kako izgleda Marko?